pokušajte da se nađete u svojoj mašti, u toj velikoj prostoriji u kojoj je Isus sa svojim učenicima. Možda ste samo na slikama vidjeli kako to izgleda, ali kada sam u 2 navrata bio u toj kući Jovana Marka i kada sam bio unutar te prostorije, ona je otprilike veličine možda kao naša crkva. Kaže, 120 ljudi je moglo da stane u Delima apostolskim da je bilo tada kada su učenici bili tu. Ali te večeri, četvrtak navečer, Isus sam sa svojim učenicima. Pravilo je bilo da se Pasha može jesti samo u zatvorenoj prostoriji i to u Jerusalimu. Ali pošto je mnoštvo hodočasnika iz čitavog sveta dolazilo da prisustvuje Pashi, tada su dozvoljavali da i okolna manja mesta mogu da se praznuju unutra i da ima se u njima sam praznik Pashe. Isus sam sa učenicima. Niko od domaćina nije bio tu. Oni su otišli u neku drugu prostoriju i bili tamo. Isus je posljednji put jeo Pashu i prvi put želi da učini nešto drugačije, nešto novo, što je trebalo učenicima da ostane urezano do kraja njihovog života, ali i da prenesu na druge. I pokušajte u svojoj mašti zamisliti, bilo je veče. I kroz otvore prozora sijala je mesečina i nekoliko malih žižaka koji su bili tu da obasjavaju ovu prostoriju. Na stolu nešto neobično za učenike, nekakav beskvasni hleb i tu je bilo vino. I sva 12 ćute, zato što ne znaju šta to znači. Bila je to jedna tajna koja će uskoro biti otkrivena od samoga Hrista. Šta je Isus želeo na ovaj način? Želeo je da im ostavi jedan spomen, jedno obeležje onoga što će se već sutra dogoditi na krstu Golgote. Želeo je i da tih 12 učenika koji su između sebe stalno se raspravljali, svađali, ubeđivali ko je bolji, ko je veći, ali hajde da sada, večera se ostvari jedno jedinstvo koje će se produžiti skroz nadalje, ne samo večeras, nego i u budućnosti. I još nešto. Isus je hteo da ih pripremi za rastanak. On će uskoro otići. I ako želite, otvorite zajedno sa mnom Lukino evanđelje 22. poglavlje. Lukino evanđelje 22. poglavlje i iz 22. poglavlja čitat ćemo 21. tekst. Luka 22, 21. Isus u jednom trenutku se obraća učenicima i kaže: no ete, rakata na onoj koji me predava со мене на трпезавата. I zamislite svakoga od njih 12 kako gledaju svoju ruku. I znate da je svako od njih postavio jedno pitanje. Aha, da nisam to ja. Hajde da pogledamo. Čija ruka je bila na tom stolu? To je bio jedan mali, niski stolić. Visine 30 centimetara.
Svi su oni jednim laktom bili naslonjeni na jedno jastuče, a drugu ruku su koristili da bi uzimali hranu na tom stolu. Sve njih 12, Isus sa njima, su oko tog stola. Tu je bila ruka Natanailova. Gde je se Natanailo našao kada ga je Isus prvi put sreo? Šta mu Isus kaže? Video sam te ispod smokve. Šta je tamo radio? A tamo se molio. Tu je bila ruka Andrina. Mi znamo čime se Andrija bavio. Bio je mornar, bio je ribar, snažan. Ali podsjećam vas da je isto tako hteo da pomogne drugima. On je bio taj koji je pronašao onoga dečaka koji je imao svoj ručak, 5 hlebova i 2 ribe i kazao, evo ima ovde jedno momče, ali šta je to na toliko mnoštvo? Ali Andrija je bio i čovek koji je uspostavio kontakt kada su Grci došli da traže Hrista. On je kazao, evo to je naš Gospod, to je naš Spasitelj. Tu je bila ruka najmlađega Jovana. Tinejdžer. I znate da Svetopismo kaže da je često znao da legne na Isusove grudi. A tu je bila i Jakovljeva ruka. Njihova majka je u jednom trenutku kazala, Gospode, jel možeš ti da učiniš da kad osnoješ svoje carstvo, pa jedan sin da bude s jedne, a drugi s desne strane u tvome carstvu? Ali nemojte zaboraviti da će Jakov biti prvi mučenik. Prvi će stradati i bit će mu odsečena glava između 41. i 44. godine naše ere od strane Iroda Antipe. Na stolu je bila i Matejeva ruka. Šta je Matej bio po svom poslu? Bio je carinik. Sigurno je da je imao obrazovanje, bio je intelektualac. Ali, znate, nisu ga baš voleli drugi, jer je radio tada u to vreme za Rimljane. Ali čuo je poziv. Hajde za mnom. I Matej ostavlja sve i ide za Hristom. I znamo da je pisac jednoga evanđelja. Na stolu je bila i Petrova ruka. Kakav je bio Petar? Veoma eksplozivan, temperamentan, ali i nagao. Ali s druge strane, da li je bio osjećajan? Da li je zaplakao? Jeste. Nemojte zaboraviti, Petar jeste se odrekao, ali je gorko plakao i tražio oproštenje i ceo život svoj predao Gospodu i propovedao evanđelje. Kako je završio? Kao Isus, samo sa glavom na dole. Imamo tu još jednoga čoveka koji se zove Simon. Simon. On je bio zilot ili zelot. Znate li koja bi reč danas odgovarala tom čoveku? Terorista. On je gledao, zeloti su gledali ako nema nikoga, a tu je jedan Rimljanin, rimski vojnik, vadi nož i završava sa njim. Kananit znači pun revnosti. Patriota. Tu je još jedna ruka učenika koji se zove Filip. Filip je bio kosmopolit. On je znao više jezika i često je kontaktirao sa ljudima koji su dolazili iz raznih krajeva. Ali čovjek koji sumnja. Kada je onaj dečak došao i kada je dao tih svojih 5 hlebova i 2 ribe, šta je Filip kazao? Šta je to? No toliko mnoštvo. Mi imamo 200 groša. Šta za 200 groša može da se kupi, a ovde 5000 ljudi samo, osim žena i dece?
On želi, u jednom trenutku kaže, Gospode, samo još jednu stvar uradi za nas i bit će nam dosta. Šta je hteo? Da vidi Boga, da vidi Oca. Tu je Tadijina ruka. A samo da vam kažem da Matej za njega kaže da je Levej, Marko kaže Tadija, a Tadija nije bilo ime, nego nadimak. A Luka kaže Juda Alfejev. Dakle, bio je jednog ekumenskog duha, bio je tolerantan, bio je ljubazan, pravi jedan iskreni čovjek. Tu je bio Jakov Alfejev. Za njega ne znamo ništa. Najtajanstveniji učenik, nikada ništa nije kazao, nikada ništa nije učinio da se spomene neko njegovo delo. Tu je još jedna ruka, Tomina. Šta mi za Tomu kažemo? Neveran Toma. Jevrejski Toam, grčki Didime, znači blizanac. Očigledno da je imao brata blizanca, samo se on ne spominje da je bio tako deo ove 12-torice. Energičan, lucidan, malo pesimista u svom životu. On je spreman da umre za Hrista, ali neće da živi za njega. Šta on kaže? Pa ne znamo kuda ideš, a kako možemo put znati? Ruka svakoga od njih je ovde. Čitajmo sada još jednom 21. i 22. No ete, rakatan onoj koji me predava, somene na trpezava. Zašto čovečki od sin odi, kako što je opredeljeno, no gorko mu na onaj čovek koji će go predade. Sve ruke su iste, je li tako? Jesam nekoga zaboravio da nisam spomenuo? Juda. Kažite mi, da li je bila drugačija spolja od onih ostalih? A ipak je bio izdajnik. Ne bih želeo da pričamo o njemu. Znamo sve. Znamo. Koliko znamo. Ali još jedna ruka je ostala. Čija? Hristova. Bila je veoma snažna. Jer šta je Isus bio po svom zanatu? Drvodelja, stolar. Bila je to hrabra ruka, jer Isus se nije ustručavao da dodirne gubavca od koga su svi bežali, zar ne? Bila je toliko čvrsta da je dodirnula umrloga i vratila ga u život. A s druge strane je bila tako nežna, zato što su deca volela da dođu i da sednu u njegovo krilo. Ruka koja je davala podršku, ruka koja je donosila mir onima koji su bili uznemireni. Ruka koja je bila ponizna, ali hrabra da zaustavi valove, da stiša buru, da zapreti vetru. Ruka koja će ići od jednog do drugog učenika i prati i mnoge. Ali još nešto. Ta ruka će uskoro se naći u Gecimaniji. I ta ruka će stiskati možda neki kamen ili zemlju tu, u toj borbi zbog greha koje će uzeti na sebe. Dragi moji, čijih greha? Naših. I ta ruka se neće otimati, nego će se ispružiti da bude prikovana na krstu Golgote. A sada vas molim, samo za trenutak, hajde pogledajte svoju ruku. A čija, slična je čijoj?
Da li Tominoj? Ili Filipovoj? Ili Natanailovoj? Ne daj Bože da bude Judina. Da li ponekad ta moja ruka bude, znate, onako okrutna kao što je bila Jakovljeva, Gospode, da oganj siđe s neba i da tamo spali i uništi nekoga? Jel ponekad pomislim u sebi? Možda nekada proračunata kao što je bio Matej koji je bio carinik. Ili možda ponekad nagla kao što je Petar koji vazi nož i ubio bi čovjeka da se ovaj možda nije pa mu odsekao samo uvo. Da li budem ja takav po svojoj prirodi? Kakva je tvoja ruka? Nečija je mlada. Vidim tamo jednu devojčicu ovde. Tek počinje život. Nečija je stara. Lenče će kazati 95 godini. Stara, izborana. Neka je negovana, neka nije. Ali, dragi moji, nije važno kako izgleda spolja. Važno je šta je unutra u meni. Isus nas zove. A znate za čega nas zove? Zove nas sada da nam opere svaki naš greh. I kada budemo otišli da svojim rukama operemo noge sestra sestri i brat bratu, u svojoj mašti zamišljajte Hrista koji je tu i koji je došao da očisti moj greh. Pođimo na obred poniznosti.